Dobro večer svima, ja sam Kristijan Spariosu, regionalni lider za Srbiju. Večeras ću vam ja održati webinar. Ja sam, eto, ono, prošlih ponedeljaka, ono, hteo da vam predstavim malo bliže govor našeg generalnog konstruktora i prvog čoveka kompanije, Anatolija Jonickog. Međutim, ova gadna prehlada me je zakačila i to nisam mogo da izvedem, ali gospodin Atila je održao dva vrhunska ovaj, webinara prošla dva puta i ono fenomenalno me je zamenio. Tako da je to ono večeras ću ja ono da održim webinar i bliže vam predstaviti znači govor junitskog na proteklom e, Eco Festu. u svom govoru ispred više hiljada investitora iz desetina zemalja Anatolij Onicki je sažeo e, razvoj kompanije za celu godinu. E, komentirao je e, najnovije događaje, nove proizvode u voznom parku i istakao moguće vektore za međunarodni razvoj Skyway tehnologije. Junicki e, kreće sa time da smo na Ecofestu e, svi mogli videti sve svojim očima. E, ljudi koji su bili sa nama e, tamo e, mogli su su da konačno dodirnu, sednu i čak i provozaju se ovim fenomenalnim vozilima. Entuzijazam je bio na visokom nivou, ljudi su se oduševili šta su tamo videli i kako je sve to tamo ovo predstavljeno i na koji način. E tako da je to bio veliki ono pogoda kao i prošle godine da se Skyway kompanija predstavi u fenomenalnom svetu i u punoj jačini, a ljudi da imaju priliku da steknu znači, neko novo iskustvo i da e, viziju koju su do sada imali e, priliku samo da osete preko slika i eto, ovih naših webinara, sada su imali e, priliku da to e, dožive i uživo. Takođe, jedan od članova vlade Emirata, koji je stvarno video mnogo tehnoloških čuda u svom životu, je nedavno Junickom rekao da za oko 50 miliona dolara učinili ste toliko mnogo. Od točka, od samog početka, bez održivog finansiranja i stvarne potpore, napravili ste čudo toliko da mnoge poznate korporacije sa milijardama profita nisu mogle to da učine za više milijardi dolara. Vi kao inovatori ste potpuno jedinstveni i javljate se kao izuzetaka, ne kao pravilo. To je stvarno imalo ovaj, veliki efekat ne samo na samu Skyway kompaniju, već jednostavno ovaj, to je pokrenulo i ljude u Emiratima. Jer eto, Emirati su pokazali da im ova tehnologija i Skyway transport stvarno ovaj, jako puno treba i da su jako vrlo zainteresovani za nju. I iz tog razloga dali su nam zemljište od više od 50 hektara ukupno za dve tehnološke lokacije. Skyway je jedno mesto 2,5 km dugo za gradske i teretne komplekse, uključujući i za transport kontejnera sa motorom motorom do 35 tona, gde planiramo da dostignemo brzine do 150 km na čas, a na drugom mestu po meni mnogo ovaj, važnija stvar jeste ova probna trasa od 25 km, gde planiramo da dostignemo brzinu do 600 km na čas, a dalje znači, kada se ta probna trasa bude izgradila i sertifikovala, uz povećanje znači, dužine lokacije na 60 km, gde će se izgraditi Hyper-U e, prevakumska cev i dobiti brzine od 1250 km na čas. E, sa brzinama preko 200 m u sekundi, odnosno 720 km na čas, e, transportni sistem e, ovog tipa treba staviti u posebnu cevu od prečnika 2 do 3 metra, iz koje se izlači vazduh. Cev se može postaviti i iznad i ispod zemlje, kao i pod vodom na dubini od 10 do 100 metara, kako ne bi znači, ometalo plovidbu. i ne bi bila izlužena destruktivnom uticaju oluja. Ovo je stvarno ono vrhunska tehnologija na kojoj je znači, Junitski ovaj, veoma dugo radio. Takođe, e, Unitski je najavio i razvoj platforme blockchain e, tipa. E, planirano je da e, ona upravlja projektima transporta Skyway-a i podrži njihov razvoj kroz to. E, u smislu, e, mi sada dodatno stvaramo potpuno novu tehnološku platformu zasnovanu na blockchain. E, ovaj rad se e, realizuje zajedno sa partnerima iz Ujedinjenih Arabskih Emirata, i ova svetska platforma služi za izgradnju bezbednog i otpornog sistema za upravljanje svim Skyway tehnologijama. Tehnoparkovi, ciljani projekti, vozni park, infrastruktura i naravno mreža Transnet koja će biti kreirana i koja će se znači, ono globalno proširiti ovaj, po celom svetu. To povlači za sobom takođe i pokretanje znači nove kriptovalute e, koja će biti ovaj u skladu sa našom blockchain platformom. E, imamo znači porod svega ovog, znači ono što je do sada znači urađeno, ee znači imamo vlastitu četvorospratnu uredsku zgradu, vlastitu proizvodnju sa nekoliko e, tvornica opremljenih najmodernijom opremom i, i alatnim mašinama. Već započnemo više od 600 inženjera, imamo 36 hektara zemljišta u blizini glavnog grada, na kojem je izgrađeno pet ispitnih traka ukupne dužine oko 4 km. Dizajnirali smo i proizveli šest temeljno različitih modela transportnih vozila. To su samo putnička vozila, Unicar, Unibike, Unibus sa nadvešanjem, Unibus sa dve trake, Unibus s velikih brzina, Wind koji vidite na ovoj slici. Veći deo je sertifikovan, takođe napravili smo najveći svetski dron, a takođe smo stvorili i društveni električni automobil. Osnovali smo vlastitu proizvodnju čitavog niza motornih točkova i razvili inteligentni sigurnosni sistem i upravljanje voznim parkom. Čak imamo i niz inteligentnih sistema za zaštitu parim, perimetra. Certifikovana su četiri tipa voznog parka, Unibike sa dva mesta, Unibike na, za jednu traku sa 14 mesta, Unibus sa dve trake sa 48 mesta i e, Unicar koji vozi na progi, bu dve verzije sa 18 mesta u tri odeljaka i sa 6 mesta u jednom odeljku. Takođe, e, dizajniran je i proizveden e, jedinstven porodični tip e, Unibasa sa šest mesta za velike brzine, odnosno naš Skyway e, sportski električni automobil koji će u septembru biti premijerno prikazan u Berlinu, na međunarodnoj izložbi Inotrans 2018. E, unatoč niskom kapacitetu poput lakog automobila, e, omogućit će dugoročno osiguranje produktivnosti međugradskih autoputeva velikih brzina, e, Skyview više od milion putnika dnevno, što je poredak veličine veći od železničke pruge veliki brzina, uz potrošnju električne energije u smislu goriva 8 litara na 100 km na putu ili 1,33 litera na 100 putničkih kilometara. Na primer, analogija sportskih automobila iste kategorije sa dva mesta iste klase brzinom od 500 km na čas potrošće više od 100 litera goriva na 100 km puta. Iako neće moći razviti tu brzinu budući da automobil treba motor sa kapacitetom oko 3000 konjskih snaga. Recimo karta za liniju Minsk-Moskva će u našem slučaju koštati oko 30 dolara, a putovanje će trajati samo oko sat i po, tokom koje će putnik sedeti na mekanom ergonomsko napravljenom sedištu, što je protiv 50 dolara i 9,5 sati u spavaćim kolima vozova koji su danas ponuđeni kao prevozna usluga, znači nezamislivo poređenje. Kao što kažu, morate osjetiti ono razliku. Na InnoTrans sajmu 2018. razlika između transporta prošlosti i transporta budućnosti će se osjećati bukvalno. Tako da mi koji ćemo ono, ići sad na ovaj sajem, jednostavno jedva čekamo da doživimo da i to ove, iskustvo kao u Tehnoekoparku jer mislim da ćemo videti gomilu ovaj novina ne samo Skyway kompanije veći drugih kompanija koje ovaj se budu predstavile tamo jer kao što već sigurno znate učestvovati na takvom sajmu takvog renomea nije jednostavno jer svaka kompanija prolazi vrlo ovaj ovaj kontrolu i u nekim slučajeva da bi učestvovali moraju doći na, na njihov poziv. Brzi transportni sistemi postaće snažan stimulans za društveni i ekonomski razvoj u bliskoj budućnosti. Oni će značajno povećati mogućnost mobilnosti, ubrzati trgovinski promet, poslužiti kao osnova za razvoj i širenje mreža moći i informacija. Dok pritom neće oštiti ti ekologiju na teritoriji u kojoj će biti izgrađen, već naprotiv da će značajan doprinos poboljšanju situacije na lokalnom i globalnom nivou kroz energetsku efikasnost. Zatim linearni gradovi će biti postavljeni duž ruta, oni će biti isto ono stvoreni s potpuno drugačijom logikom od sadašnjih naselja. Biće potpuno čisti pristupačni, sigurni i udobni za život. Baš kao što su, recimo, Henry Fordovi porodični automobili jednom osvojili ceo svet i konačno pobedili u razvoju velikih razmera u odnosu na želznicu u prvoj polovini 19. veka, naš Unibus velikih brzina u bliskoj budućnosti, kada se pojavi mreža ovih pruga, postaće, znači, voditelj prode, jer neće biti skuplji od tradicionalnog automobila e takođe kao što je moto Skywaya e, Grand Skyway, e, gradi Skyway i spasi planetu sve što radimo e, ispunjeno je i velikim humanizmom e, jedini ispravni e, stav prema svetu kroz ljubav prema celom čovečanstvu i svakoj osobi e, kroz borbu za njegov prosperitet e, imamo mnogo investitora e, među investitorima sa invaliditetom, uključujući invalidska kolica i iz tog razloga običali smo im pomoć širenjem njihove komunikacije i pružanjem novih mogućnosti. Ne samo za naše investitore, već za oko 130 miliona ljudi na svetu koji su korisnici invalidskih kolica, koji zavisa o, o mobilnosti za dobijanje radnih mesta. E, s ovim električnim automobilom e, mogu postati primjera taksisti ili raznosači e, pica. E, vozač će ući u automobil u invalidskim kolicima i sedeći u njemu moći će upravljati njime, što je fascinantno. E, samo sedište je dizajnirano kao vozačevo sedao, I ima električni e, pogon na kojem možete voziti 40 km brzinom od 20 km na čas odnosno sama invalidska kolica jesu mali električni automobil. Mi smo eto imali e, prilike baš da e, ovo vidimo u muzeju u ekoparku. E, ovaj razvoj e, prikazat će se na specijaliziranoj e, izložbi u Moskvi kako bi se privukla maksimalna pažnja ne samo za razvoj, već i na problem mobilnosti osoba sa invaliditetom. Tehnologija SkyVea se sve više i više pokazuje u smislu povećanja njene univerzalnosti i kreativnosti. Za ovu godinu implementirali smo niz proizvoda koji prate žičani transport, pokazujući potencijal infrastrukturnih sinergija ukorenjenih u inženjerskoj osnovi SkyWay tehnologije. Na primer, na temelju K26 helikoptera napravili smo i izradili najveći dron na svetu koji može transportirati čak 1,5 tonu tereta na visini od nekoliko kilometara na brzini od 170 km na čas što je veoma dobro do znači čak 500 km to nije igračka i on je nužan za nas za izgradnju žičanih trasa u složenom prirodno klimat, složenim prirodno klimatskim uslojima, kao što su recimo planine na preseku reka jezera močvara u džungli i tundri i on uspešno prolazi ovaj test. Dron je pravi helikopter za prodaju, ima autopilot koji smo razvili i inteligentni upravljački sistem sa tehničkom vizijom. Takav će vazduhoplov koštati najmanje oko 5 miliona dolara u vazduhoplovnom tržištu, a potrebe za takvim vazduhoplopom je znači, u hiljadama komada, što je već pokrenulo da se za njega pojavilo veliko zanimanje u mnogo zemalja širom sveta. I on će biti jedan isto od naših veoma značajnih i velikih ono proizvoda koji ćemo distribuirati u svetu. E, takođe, jako zanimljiva stvar koju su ljudi mogli da vide u Tehnoekofestu, Jeste i ovaj e, pešački most. E, izradili smo znači ovaj pešački most koji je vrlo jednostavan, lep, jeftin, da bismo pokazali da e, možemo dizajnirati i izgraditi žičane mostove novog tipa, automobilski, železnički, pešački. E, Biće dvostruko jeftinije od tradicionalnih mostova i neće biti više preko svake spojnice temperaturnog šava, što predstavlja Najproblematičnije mesto tradicionalnog grednog mosta gde svaki točak automobila udara i skače što smanjuje život i mostu i samom automobilu. Ovim i drugim razvojem pokazujemo jednu od najvažnijih značaja Skyway tehnologije, njezinu fleksibilnost. Tako smo rekonstruisali laki nadvožnjak na elmosačima jačajući i strukturu e, traka i nosače, tako da na njoj znači, mogu e, se e, voziti juni basovi znači, od e, 14 mesta, ali zapravo je pet puta znači, teža od juni pod kojim je ova e, traka dizajnirana i izgrađena. E, nažalost, bez obzira na to koliko želimo i kolike napore znači, ulažemo, ne ide sve kako je planirano biće lako za oni koji naslede, za nas je taj na, na taj način ovaj put trnovit. Uvek je ovaj najkomplikovanije ovaj pokrenuti ovaj nešto na samom početku. E, ta super laka trasa nije završena e, jer su nam zatajali znači dovoljači žica visoke črstoće, i u konstrukciji željezničkih traka još nemamo žice pa ne možemo pokazati kako funkcioniše još eh, jedan od naših električnih vozila eh, Univind sa dva sedala. Eh, zato je on bio ovaj, izložen znači, pored one eh, kućice gde su ljudi znači, mogli da, da sednu njega da, i ovaj, da ga ono, vide blizo i zbog toga nije i on kao ovaj, Unibike i Unibus vozila nije bio uključen na ovim trasama na kojima su se oni kretali e takođe drone nismo mogli prikazati u akciji jer je to zahtevalo vazdušnu dozvolu za Eko i koju nam prosto nisu izdali zbog prevelikog zagušenja velikim brojem ljudi. Zatim ono što često pitaju Jonickog i ljude iz upravnog odbora E, zašto ne gradimo trasu velike brzine i zašto e, mi zaostajemo iza rasporeda ili previše trošimo e, investiranih sredstava. E, prvo, e, učinili smo više nego što smo e, bili planirali, za mnogo manje novca, čak i naš inostrani partner, kojeg sam citirao, rekao je o tome. E, drugo, e, mi smo vektor razvoja, na primjer, E, ko bi mogao e, na, nagađati da će e, Junickog u Litvani proglasiti ono špijunom, da će dobiti kaznenu prijevu, blokirati mu sve račune, oduzeti svoj, svoj imovjen. E, jedna pametna osoba u Litvani je rekla e, ne možete ništa dokazati ako e, znači, ne želiš da, da nešto rđavo krene po tebe brzo e, otputuj sa svojom porodicom iz Litvanje. E, sada je kazneni postupak e, zatvoren, e, ništa ovaj nije znači, e, nelegalno nađeno u e, funkcionisanju Skyway e, kompanije, e, novac je vraćen, ali ovaj, junitski je, kao što ste možda i videli pre par dana, je podneo tužbu u Litvanskom sudu protiv vlade Litvanje, direktno državnom tužilaštvu, navodeći da je bez razloga podneta tužba proti njega i tražio je znači, nakne do 10 miliona evra za štetu koja mu je učinjena. I naravno direktno i samom Skyway-u, u smislu štete imidža uopšte, kao i na izgubljenu zaradu. Samo nas je Litvanija vratila dve godine u nazad i smanjila volumen ulaganja za najmanje 100 miliona dolara. Junicki se seća pre tri godine da je stajao na ovom otvorenom polju gde se sada nalazi Tehnoekopark, koje je tada bilo zaraslo korovom, to je bio bivši tenkovski poligon i razmišlja u sebi šta sada radi, kako sada dalje. E, a evo sada i sami ono vidite znači, dok smo stigli šta se sve izgradilo na ovom terenu i kako on sad izgleda. Znači to e, porediti, a znajući pri tome da je ono prošlo samo par godina. E, takođe, iako smo dobili ovaj teren e, da možemo raditi, e, Da li mislite da su nas u Belorusiji dočekali mnogo bolje nego u Litvani? Nikako. Na najčitanijim elektronskim medijima Tutba i Onliner izašao je niz prilagođenih članaka izrađenih po naruđbi, u kojima su Skyway nazivali finansijskom piramidom, sam Ekotah, Tehnopark je bio kao neko potemkinovo selo, i pozivali su se na razračunavanje sa Jonickim. E, on se seća jednog od stotinu sličnih komentara iz ovih članaka, e, koji su možda napisali korumpirani novinari na, na njegovu e, adresu. E, a takvih ono, članaka je bilo stvarno jako mnogo. E, oni sada znači, tuže te medije, ali Beloruski sud i prihvataju stranu novinara. Navodno nisu uredili nikoga, a generalno novinar ima pravo na svoje mišljenje. Ali mi svakako ćemo ići dalje, podnećemo tužbu protiv onlinera na europskim sudovima. Šteta koja nam je nanesena ne bi smjela ostati nekažnija. Zbog toga što, zbog ovakvih publikacija, mnogi kvalitetni konstruktori, poštojunicki, sebe ne favorizuje kao najboljeg ili najpametnijeg, uvek je i ranije radio sa dosta ono, pametnih ljudi, odličnih inženjera i konstruktora. Veoma mu je krivo što je to zbog tih publikacija, znači mnogi konstruktori još uvek ne žele raditi za, za nas, jer su ono pod tim uticanjem. E takođe Nacionalna akademija nauke u Belorusiji dva puta je odbacila zahtev za status naučne organizacije pod izgovorom kao mi smo samo ono rastignuli žicu i po njoj ono krenuli kao kakva je u tome ovaj nauka. E naravno to je stvarno ono plitko jer mi imamo više ono naučnih inea nego nekoliko istraživačkih instituta akademije. E takođe nije iznenađujuće da u dve godine nismo mogli registrirati zemlju za trasu za testiranje velikih brzina, dužine preko 20 km. Iako smo pokupili 16 odobrenja od inženjera i signalizatora do vatrogasca i ekologa. Primili smo odgovore viših ljudi u smislu vaši argumenti da je SkyV neopodan za Belorusiju su nedvosmisleni, jer i pored toga na će puno vrednih vrsta stabala će morati da se izrežu iz močvare gde staza prolazi, a ptice će umreti zbog velike brzine i unibasa koji ga očito čini nevidljivim za njih. To je ono stvarno bilo u neku ruku neki presedan, ali kao što je poznato ako planina ne ide Muhamedu onda će Muhamed otići ka planini naši investitori ne mogu čekati godinama od prilike pre šest meseci Junitski je počeo tražiti priliku gde bi mogao izgraditi znači, brzi test kompleks u drugoj zemlji danas možemo znači, objaviti i junicki je to izjavio na Tehnoeco Festu da su da je to zemlja Ujedinjeni Arabski Emirati. dobili smo podršku vlade u ovoj zemlji. nama vrlo mnogo trebaju ove pruge, koje su ekonomske, ekološke, sigurne, ali imamo i vrlo različite klimatske uslove. To su rekli iz Emirata. Nepodnošljiva vrućina, visoka vlažnost, vetrovi uragana, morske soli u vazduhu, vodi i zemlji koje su e, začipile bilo koju strukturu, pesak i prašinu, što doslovno sve im, impregnira. E, oni se toga boje. Znači ne možemo uzeti ovu, e, ove tehnološke rizike na sebe. E, pokažite prototipove svojih puteva, odnosno pruga, ovde i uključite troškove za njih u troškovima ciljenih projekata u okviru vladinih ugovora. Vlada je potvrdila reči u delo, što znači da je sada jako bitno i to je sledeći korak da se ova probna trasa od 20 km uradi i sertifikuje kako bi se Emirati uverili da je ova tehnologija izvodljiva kod njih, a zatim će se nastaviti na još 60 km u sklopu hyperbrzinskog projekta. Na ovom hyperbrzinskom projektu Junitski radi više od 40 godina. Od 70. godina prošlog veka, čak i pre nego što je smislio Skyway. Tokom godina sva tehnička rešenja već su stvorena i bit će još jedna prodorna tehnologija transporta. Radikalno drugačija, na primjer u odnosu na Hyperloop Elona Muska. Zemljište u Emiratima nam je dodeljeno besplatno, iako je tržišna vrednost ove zemlje 750 miliona dolara. Tako je investicije u Skyway-u su skupe, što znači da je našim partnerom postala vlada ova, ove zemlje, koja je najinovativnija zemlja na svetu. Ova zemlja hoće, za razliku od Rusije, Litvanije i Belorusije, i želi postati svetsko središte za razvoj i promociju naše prodorne infrastrukturne tehnologije. U prvom redu žele da upravo tamo bude sagrađena Žičana dolina, analogno recimo o Silicijumskoj dolini u Sjedinom američkim državama, gde će se testirati ne samo sve Žičane prometne tehnologije, već i povezane infrastrukturne tehnologije linerni gradovi, nova zelena energija, relikt plodnog tla, vakumsko staklo i još mnogo toga. Izgradnje u Emiratima pristupamo početkom septembra, sve je spremno za to, to su naši prvi ciljeni projekti, takozvani vezani projekti, izrada prototipova prometnih infrastrukturnih kompleksa pod državnom naruđuvom u Tropskoj ovaj sredini. To je jako bitno jer to pokreće sve ovaj u bliskoj budućnosti. Čim počnemo graditi, otvoriće se svi ugovori, znači svi strahovi drugih država jer sve države sada čekaju jednu da da se pokrene. znači otvoriće se svi ugovori koji će se finansirati. Takvih projekata danas je desetak, ukupne dužine od nekoliko hiljada kilometara i ukupne vrednosti više od 10 milijardi dolar. To i teretne i gradske i međugradske trase u Emiratima, Saudijskoj Arabiji, Egiptu i drugim zemljama bliskog istaka, pa čak i u dalekoj ove zemlji u odnosu na Emirate u Brazilu. Dakle, u Emiratima će biti izgrađen ne samo test parcele i inovativne tehnološke platforme na kojima će biti stvorene sve prateće infrastrukture, potrebne i dovoljne da bismo postali svetski lideri u transportno infrastrukturnoj tehnologiji Skyway. A to su naučne istraživanja, podučavanje, eksploatacijona, projektno-konstruktorna i proizvodna za serijsku proizvodnju, a ne za probne proizvodnje kao u Minsku. Tu će biti i svoja solarna energija, linearna, izdužene duže trase i još mnogo toga. I sve je to zlatni ključ za buduće naručbe i finansiranje velikog broja projekata širom sveta. Mi moramo finansirati tehnologiju u tropskoj sredini, Za ostale faze, 13., 14. i 15. u proračunu koji je prethodno planiran. Već na ovom nivou, kako je planirano pre, doći će nam i prvi veliki predujem za projekte i onda mi nećemo trebati više novca. Mnogi naši investitori, pogotovo oni koji su uložili mali iznos, pokazuju zabrinutost zbog IPO-a, dividendi ili otkupa udjela. E, pri tome, e, malo ljudi zna da je najveći investitor do sada sam e, inženjer gospodin Junicki. E, Ali on je miran za svoje ulaganja e, jer se ona vrlo brzo kapitaliziraju i Skyway grupa već je ocenjena tržištem na najmanje 5 milijardi dolara puta e, udeo ukupne nominalne vrednosti od 400 milijardi dolara koje se kupuje na tržištu hiljade investitora sa popustom 80 i manje. Usput ovu procenu intelektualnog vlasništva u 400 milijardi dolara učinio je ne Junitski, kako je pisao recimo žuti internet sajt Onliner, već nezavisna kompanija za procene koja ima međunarodnu licencu za prava na procenu intelektualnog vlasništva i ekskluzivna prava e, uh, Unitski ne samo da je stvorio tehnologiju Skyway-a, on i dalje ulaže u nju gotovo sam novac koji zarađuje. Gotovo pre 5 godina sistem ulaganja za finansiranje Skyway tehnologije počeo fun funkcionirati u netradicionalnoj šemi. Ona je bila stvorena u korist investitora, a ne u njegovu. Pri tome ukupan broj udela u tehnologiji se ne menja sa dolaskom novih investitora. Njihov broj je konstantan, to jest udeo svakog investitora u procentima, ne može biti smanjena ili tako reći razvodnjena od strane osnivača, odnosno junijskog, kao što je na primer situacija koja se dogodila u Facebooku. Ali u stvari on čak i ne vidi ta ulaganja jer se ona automatski reinvestiraju u sistem u Ecotechnopark Skyway. Pri tome naravno do nas dolazi samo deo ulaganja, oko polovine, iako je Junicki uzeo na sebe odgovornost za svih 100% priloga. Tako da ako je to prevara, kao što smatraju neki, onda je to nekako čudno da ne kažem bez veze. U ostalom e, obično prevaranti će pobići sa tuđim novcem, a ovde svoj novac svi ulažu u zajedničku stvar i pri tom niko se znači, ne skriva i ne beži. E, ono što je isto jako bitno što je Junitski izjavio na Ecofestu, trenutno mi dodatno stvaramo fundamentalno novu tehnološku platformu na temelju blockchaina. Ovaj rad se obavlja u saradnji znači, sa partnerima iz Ujedinjenih Arabskih Emirata, zato što je to jedina zemlja na svetu gde se blockchain udržava i razvija na državnom nivou, uključujući i za primjenu u transportu. Na ovoj platformi globalnih razmera će biti izgrađen sigurnostni sistem koji podnosi greške, sistem upravljanja svim tehnologijama Skyway-a, tehnoparkovi, ciljani projekti, vozni parkovi, infrastrukture i stvaranje globalne mreže Transnet. Također, uz pomoć naše blockchain platforme pokrenut ćemo i novu kriptovalutu. Ona je više nego samo obračunska jedinica. Naša kriptovaluta ne samo da će koristiti sve usluge Transneta, već će svima dati priliku sudelovanja u njenom razvoju i vidjeti svoj doprinost. Takođe investitori će biti u mogućnosti zameniti svoje akcije Skyvea za tokene ciljanih projekata u platformi blockchain. To znači da ćemo pri, da ćemo priliku promeniti ovaj u tokene onima koji su prvi investirali u tehnologiju Skyway-a u 2014. godini. Zatim postupno će se dodavati oni koji su nam se pridružili kasnije u godini, 2015. 2016. i tako dalje. Zamenu znači, udela u tehnologiji Skyway-a za tokene, tehnoparka i ciljenih projekata će omogućiti investitorima da brže vide stvarnu vrednost i vrednost doprinosa koju su učinili. Oni će biti u mogućnosti upravljati tokenima, birajući način njihovog iskorišćenja. Paralelno sa s razmenom e, obaveze, na tokene će se provoditi i prodaja kriptovaluta za novac. Tako da cena tokena, kao i cena bilo koje valute e, i kriptovalute, e, promjenjivaće se na osnovu, na osnovu tržišta. Porast će kako raste potražnja za nju. E, sami tokeni će se osigurati pre svega prihodima Skyway-a od profitabilnog posla ciljenih projekata, koji će se s vremenom, s vremenom postati sve više i više. Zato je bitno znači, da imamo što više ciljenih projekata, projekata koji se kreću da se rade i koji se rade, jer to jednostavno daje sigurnost kompaniji, daje njenoj jačini, dolazi nov, do novog novca koji je potreban da ovaj fluktuira kroz celu kompaniju. E, niko nikad e, ništa slično nije ponudio i nije učinio još više u, u globalnom okviru, e, a mi ćemo to uraditi svi zajedno kao što smo napravili i ovaj ekotehnopark u Marina Gorki. Mi zajedno stvaramo e, neverovatno složen posao u većini e, konzervativnoj i korumpiranoj industriji transporta u industriji gde se nove vrste prevoza pojavljuju jednom u 100 godina i probijaju svoj put. Na primer, ako se setite i uzmete jednostavno rešenje kao što je uzda, od ideje do masovne primjene za ovaj izum trebalo je, verovali ne, 700 godina. a za obično sedlo trebalo je za to još više vremena, čak 1000 godina. sada je situacija sasvim drugačija, sada se tehnologije mnogo brže razvijaju, s nama će se i dalje boriti beskrupulozni takmičari i njihovi lobisti, koristeći sve zamislive i nezamislive tehnike, tako da mi ne trebamo strahovati i gubiti fokus sa naše vizije i naših ciljeva. I mi ćemo pobediti na kraju, tačnije, izgubit će naši beskrupulozni konkurenti i lobisti njihovih interesa jer Skyway u snagu svojih presedana tehnoekonomske i društveno-političke prednosti u odnosu na druge oblike transporta koje su potrebne celom čevčanstvu, a ne pojedinoj zemlji, kompaniji ili nekom pojedincu. stoga s nama je bolje biti prijatelj nego boriti se, a onda će biti dobro za sve. Ekotehnopark u Marina Gorkoj će se i dalje nastaviti razvijeti i usavršavati, jer on je stvoren po logici na 100 godina. Mi odavde nigde ne idemo, samo vektor našeg budućeg razvoja je oplemenjen u odnosu na okolnosti koje su spomenute ranije. Na nama je sada da budemo još malo strpljivi, da se ta probna trasa u Emiratima napravi, sertifikuje, kao i ciljeni projekat u Sen Brnedenu u Švajcarskoj, uradi, onda će sve ići mnogo lakše i brže. Jer će to dati potpunu sigurnost drugim državama za njihove projekte. A mi do tada treba da se pozabavimo preostalim osnivačkim akcijama, kojih je sve manje, ostalo je još manje od 5 milijardi na prodaju. Takođe, eto, ovaj, novost da se uskoro završava i promocija 10% znači bonus akcije na paket za novo registravane članove. Tako da je to ono još malo vremena je ostalo za za tu promociju i to bi trebalo da iskoristimo koliko god je to moguće jer će to ono ovaj još više pospešiti znači razvoj vašeg posla. E takođe osobe koje su kupile ulaznice za Tehno Eko Park, a nisu iskoristile znači, te ulaznice, mogu dobiti povraćaj svojih sredstava preko ovaj, oficijalnog sajta gde su se znači, ulaznice kopija, kupovale, pa ako, ih, ako ne znate, znači, ono, ako ste izgubili link, sad ću vam ja tako da preko ovog znači linka ovaj se možete znači ono ulogovati tamo ubaciti znači ulaznicu i ovaj sredstva će vam biti ovaj vraćena na u vaš back office. E, eto od mene toliko. nadam se da vam je bilo zanimljivo. Slobodno ako imate neka pitanja, ovaj recite tu sam da odgovorim ako sam u mogućnosti.